Hola, I'm Rich Kenite iz Kenije. Specijalno uređena za braću iz Obama plemena. Setke, dodaj što je dobro, što je jako, tako molim. Znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se što je ovako prirodno, potpuno prirodno. Pa i to da. Ne volim plastičnu muziku, našminkanu. Turcpinkizmom. To je turcpinkizam. To je toliko, dođi mi da povratim, to je prljavio Dunava, taj turcpinkizam. Znači, i ta deca naša, ej, da ja prvo isključim, da su isključuju, evo te, da ne čuju klinci, ovih klinci gledaju. Ovo bi trebali naši klinci u zabavištu da pevaju, sve ove pesme. To su narodno izvorne pesme. To nisu, pazi, ovo su naše narodne izvorne pesme i oni bi to trebali da znaju kad se rode. Umjesto tata i mama da ovo znaju. Tata i mama manje više naučit će kroz život, ali ove pesme moraju da znaju da pevaju kao mali. Ne da kmjače i da im daje tamo barbike i čarbike. Ove pesme... Namjerno oni zaglušuju ovo. Ne, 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 ne. To je slučajno.